Dobroveče, dobrodošli u podcast Tanin kod. Tokom ratova 90-ih, Crveni krst Srbije je u saradnji sa Crvenim krstom Grčke započeo projekat organizovanog boravka dece u grčkim porodicama sa područja pogođenih ratom. Tada verovatno niko nije ni slutio da će početna ideja programa oporavka dece prerasti u veličanstveni projekat koji je trajao čak 18 godina i kroz koji je prošlo skoro 20.000 dece. Tim programom su bila obuhvaćena deca koja su u ratu izgubila roditelje, deca smeštena u hraniteljske porodice, deca izbeglice, deca nestalih na Kosovu i Metohiji i deca iz socijalno ugroženih porodica bez obzira na nacionalnu pripadnost. Anđelka Žunić je jedna od njih. Imala je 8 godina kada ju je rat zatekao u selu Boljanić kod Oboja. Tamo je živjela sa majkom i bratom u dedinoj kući. Otac, vojno lice, radio je u Beogradu. Sa dva kofera i kutijom u kojoj je bio televizor, po mraku, hladnog jutra napuštaju Boljanić. Otac ih dočekuje u Beogradu, u vojnom samačkom hotelu koji počinje da se puni porodicama sa sličnom sudbinom. Situacija iz dana u dan postaje sve teža i Anđelkina majka prijavljuje porodicu u Crveni krst. Zahvaljujući ovoj organizaciji uspevaju da se prehrane i obuku. U to vreme Anđelka prvi put čuje da neka deca odlaze u Grčku preko Crvenog krsta. Anđelka je večeras moj gost, ali pre razgovora sa njom molim vas da najpre pritisnete crveno dugme ispod videa i malo zvono pored njega kako biste dobijali obaveštenja o novim epizodama podcasta Tanin kod. Anđelka, dobrodošla. Hvala. Ovu našu malu zonu prijateljstva. Hvala, bolje te našla. Hvala na pozivu. I ovo o čemu ćemo pričati, pre svega, šalje tu poruku ljubavi i prijateljstva. Koliko je to u nekim teškim situacijama u životu jako važno, koliko je podrška bitna. Jeste. Podrška je jako bitna, pogotovo kada ste u nevolji, nekako se osjećate usamljeno, beznadežno, deluje sve jako crno i jeste crno u tom momentu. Svaka podrška je i više nego dobrodošla. Nama je tih godina, zapravo 95. godine sam ja otišla u Grčku prvi put, mnogo značila podrška naših grčkih prijatelja. Ja sam otišla na Krit u Hanju kod jedne divne porodice i kod njih sam te godine provela 6 meseci. Meni je bilo zanimljivo kada sam čitala jedan tekst u kome ti opisuješ te prve sate zapravo na Kritu i kada sa nestrpljenjem čekaš koja porodica će tebi pripasti, gde ćeš u buduće boraviti, to šta je tebi prolazilo kroz glavu, sa kakvim strahovima i nedoumicama si se susretao? Pa, znaš kako, uopšte, taj polazak sam po sebi je bio iz Beograda čudan, to je bilo puno dece, roditelji koji ispraćaju nas i oni imaju neke svoje strepnje, s druge strane znaju da u tom momentu čine ono što je najbolje u tom momentu za njihovu decu. Sklanjaju ih iz tih nekih toksičnih atmosfera, iz u tom momentu velike nemaštine. Recimo, moja kuma je izgubila brata u ratu i nju i njenu sestru je majka poslala jer prosto nije znala da li će uopšte da preživi tu bol. Oni su tada bili, recimo, u nekom izbegličkom kampu i sad dosta ima tu nedoumica kod ljudi kako neko može da pošalje tako malo dete kod nepoznatih ljudi na 6 meseci. Mislim, kada je situacija tako teška i tako crna, to je verovatno najbolje što roditelj u tom momentu tada mogao da učini za svoje dete, da ga skloni. Toliko tuge. Jeste. Tako da smo mi bili sklonjeni iz te toksične atmosfere, ispraćeni. Bilo je dece koje su plakala. Recimo, ja nisam plakala kad sam ušla u taj voz, tada sam imala 10 godina. Nekako sam bila neobično bezbrižna, onako jedna vrlo specifična atmosfera i nas 21 dete smo išli konkretno u Hanju
voz je imao, ne znam, bezbroj vagona, mnogo dece je krenula na taj put. Međutim, nismo svi išli naravno na isto mesto, usput smo ostavljali određene grupe dece i mi smo odavde imali učitelja koji je bio, koji vodi računa o našoj grupi. Kao vođa grupe. Jeste, i on je nama, kada smo tamo stigli, smestili se, bio učitelj i u školi. Mi smo u jednoj grčkoj školi dobili učionicu i mi smo tu bili drugi, treći, četvrti razred deca. Nastavu ste pohađali na srpskom programu u Srbiji. Jeste, jeste. Uglavnom, mi stižemo u Hanju jednog jutra, posle jako dugog putovanja. Dočekala nas je delegacija iz opštine, sve je bilo svečano i lepo su bili presrećni. I ulazimo u svečanu salu opštine i sva deca su dobila po jedan papirić, ceduljicu na kojoj je pisalo ime i prezime osobe koja dolazi po njih. Mi smo seli sa desne strane, ljudi koji su došli po nas su seli sa leve strane i onako svi smo se gledali, svi smo mi bili u nekom iščekivanju, razmišljali koli će sad mene da uzme, kakvi li su ti ljudi, onako. Međutim, ja sam stalno gledala u moju Mariju koja je mene na kraju i uzela. Ona je onako bila specifična, tipična Grkinja, niska sa kovrđavom kosom, imala je ogroman osmeh i stalno me nekako pogled vukao ka njoj i kad sam sa svojom ceduljicom otišla da prozovu osobu, ona je došla po mene. I bilo je divno, nekako ona je sa toliko ljubavi meni prišla i sve je bilo, ponašala se kao da je sve to sasvim normalno, sve je u redu, nije izazvalo u meni nikakvu tenziju, strah i strepnju. Kako ste prevazišle tu jezičku barijeru? Jao, pa to je bilo i smešno i komično. Ona je pre mene uzimala jednog dečaka, jer je program počeo 94. godine i ona je pre mene uzela dečaka na 6 meseci, Nemanju. I sa njim je ponešto od reči znala minimalno, ali ponešto. Tako smo mi se igrali pantomime, rukama, nogama, smo se objašnjavali, dok ja nisam počela da razumem reč po reči, da ih nadovezujem. I ja posle nekih 3 meseca već sam uspela da savladam dovoljno jezik da mogu prilično normalno da komuniciram. Jesu oni paralelno uspevali da uče malo srpski? Pa jesu, ali ipak sam ja imala veći deo posla tu da završim, ipak sam ja bila kod njih. Znali su neke osnovne stvari, ali to nije bilo dovoljno za komunikaciju. U porodici je bilo 2 dece i ti si prihvaćena kao 5. član. Jeste. Marija je dobro pripremila svoju decu za moj dolazak i za dolazak Nemanje pre mene. Dogovor je bio da prvo uzmu dečaka, da prvo Stefanu, njenom sinu, ispune želju da ima društvo, a kasnije i za mene. Postojala su neka pravila, rekla im je neće postojati moje, tvoje, ona mi je uzela, ili bilo kakve te neke svađe među decom koja postoje, tražila njih puno razumevanja, objasnila im je o čemu se radi i oni su stvarno bili divni prema meni. Katarina je starija od mene godinu dana, Stefan 3 godine mlađi. Katarina je, kad smo mi stigli kući, spavala i Marija je mene uvela u njenu sobu da se upoznamo, ja sam sela na ivicu kreveta. Katarina se probudila presrećna što me vidi, jer me je verovatno celu noć čekala sa nestrpljenjem. Ljubav na prvi pogled. Jeste, bukvalno, ona je bila prelepa sa kovrđavom, dugom kosom, mislim, mnogo slatka devojčica. I pored kreveta imala kutiju za nakit u obliku srca, koju mi je prvo me zagrlila odmah i poljubila, onda mi je odala tu kutiju i pokazala ovako rukom na srce prema meni. I tako da mi je od tog momenta kad smo se upoznali odmah poklonila svoje srce. To što je krenulo tog jutra, to prijateljstvo, ono traje i dan danas i nekako je kumovalo kumstvom. Jeste, ja sam nastavila da odlazim kod njih sve godine kasnije. Mi smo bili tu 6 meseci od februara do avgusta. I moj najveći strah je bio kad sam odlazila da ih više nikada neću videti. Šta ću? U to vreme naravno nije bilo mobilnih telefona i
to mi je bio jako veliki strah. Dopisivali smo se. Jesmo, mi smo se dopisivali i pismima i kad smo mi bili u mogućnosti, preko nekog telefona smo se čuli. Međutim, Crveni krst je nastavio da organizuje to i na kraće periode, znači ne samo na tih 6 mjeseci, nego i na mjesec dana zimi, zapravo za sve školske raspuste. I oni su mene uvek pozivali i te porodice su zapravo plaćale naš put. Nisu svi bili u mogućnosti da ponovo pozovu tu decu koju su jednom ugostili. Mene su moji zvali svake godine, tako da sam ja sve raspuste dok sam išla u školu provela u njihovoj porodici. Kasnije su uzvraćali dolazima. Jeste, kasnije su, pogotovo kada je Katarina odrasla, je mogla i sama da putuje, onda su ona i Marija najčešće dolazile kod mene kući. Ja sam se umeđu vremenu udala, rodila sam svoje prvo dete i recimo kad sam rodila Sofiju, tog jutra ja sam bila u porodilištu, a Katarina je stigla u Beograd i čekala me da izađem iz porodilišta. Insistirala da krsti. Tako je, Katarina je insistirala da krsti moju ćerku i bila je tu od prvog dana njenog rođenja. Bila je prisutna u našem životu i tada i uvek zapravo. A ove godine se Katarina udala i zamolila je mog supruga da on bude njen kum na njenom venčanju. Tako da ste ukrstili. Jes, tako da smo ukrstili kumstva. Ona je rekla, znaš, ja bih voljela da to budeš ti, ali mi već imamo taj odnos dve sestre i nekako nije smatrala da ima potrebe dalje da ga nešto krunišemo, pa je bilo drago da to bude moj suprug. Još u vreme detinjstva kada si odlazila kod njih, ti si se u toj kući zaista osjećala kao među svojom porodicom. Apsolutno. Oni mene nisu odvajali nijednog momenta od svoje dece. Apsolutno ni u čemu. Nikada nisam osjetila bilo kakve razlike među nama. Šta su imali Stefan i Katarina, to sam imala i ja. Marija se trudila da me upiše na sve moguće aktivnosti, od slikanja do baleta, da idem sa Katarinom. Mislim, sve. A kasnije kada su bili praznici, Nova godina, Božić i tako, svi smo imali poklone iste. Moram da napomenem da je Marijina majka bila za mene baka iznad svih baka. Mnogo sam je volela i ona mene i recimo, ajde da kažem sad, Marija ipak živela sa mnom i mogla je da me možda više doživi kao svoje dete ili približno, ali ipak mi je to za baku onako specifičnije i prosto nisam očekivala to. Međutim, ona je bila učiteljica, volela je decu i nekako odmah smo se povezale i ceo život smo kasnije bile bliske. Umeđu vremenu baka je preminula i sada si prvi put posle toliko vremena imala priliku da posetiš njen grob. Jeste, to je za mene jako emotivno. Ona je preminula 2013. godine. Mi smo poslednji put u Grčkoj bili 2012. Zapravo 2009. lažem. Tad smo poslednji put videli, već je bila bolesna, imala je bolovala od Alzheimera. I to je za mene bilo jako teško, zato što ona uvek bila jedna vedra žena, vredna, uvek aktivna i za mene je to bilo stvarno šokantno, veliki stres za mene i tuga. Kasnije kad je preminula također nikad nekako nisam se zasitila. I sada smo bili na Kritu, naravno sam bila da postim njen grob i povela sam i svoju decu i to je bilo za mene i više nego emotivno. Delovalo prosto neverovatno da se sa svojom decom nalazim tamo i da joj zajedno svi palimo sveće. Eto, sticajem okolnosti posredstvom tog programa Crvenog krsta, ti sada zapravo imaš dve matične porodice. Kako se to u tvojoj duši reflektovalo? Kako si pronašla mesto za sve njih? Je li bilo preplitanje? Je li bilo nekih nedoumica u tvojoj glavi, u tvom ponašanju? Pa moram da kažem da nije, zato što je sve to teklo nekako spontano, prirodno. Nešto odnos i naša ljubav je nekako prirodno rasla i naš odnos prosto je vremenom postajao sve bliski i tu nije bilo negde prostora za bilo kakve nedoumice. Čak i moji roditelji i moja majka nikada nisu pravili neko pitanje
pitanje oko toga ili im je bilo neobično ili moje majici da bude zbog toga neprijatno što ja moju Mariju zovem mama. Oni su sa mnom proživeli sve te emocije, to jest kroz mene, i potpuno to razumeju, imaju veliko poštovanje i ljubav i oni prema njima, tako da je sve to nekako nazovi prirodno, iako nije prirodna neka situacija, ali tako je teklo. Ipak smo mi jako puno vremena proveli zajedno i nama je to nekako normalno. Marija uvek govori da ima ćerku koja studira, kad sam studirala, koja studira u Beogradu i sada ima unučiće, pošto svoje dece još uvek nema unučiće, tako da sam je usrećila, za sada sam ja popunila te neke rupe dok Stefan i Katarina ne dođu na red da se ostvare ulozi roditelja. Marija se zaista ponašala kao roditelj i u tim periodima kada si ti bivala ovde, da, van Grčke. Jeste, Marija je bila prisutna uvek i stalno. Od nekih situacija kojih se ona seća, na primjer, koje su za nju bile traumatične, je 99. godine i bombardovanje. Kada ona mene zove na telefon da vidi šta se dešava i kako smo, a ja u sred razgovora, zapravo ona u sred razgovora čuje sirene i onda ja kaže, mama, moramo da prekinemo razgovor, moramo da idemo brzo u sklonište, čućemo se kasnije. Ta njena strepnja, ne njena, nego cijele porodice, njenog supruga i dece, da li ćemo se kasnije čuti, da li ćemo se uopšte ponovo ikada čuti, je za njih bila strašna potpuno. Tako da proživljavali smo zajedno i te momente neke kad nismo bili fizički zajedno, ali kasnije kada sam imala poteškoće da platim školarinu ili bilo šta da je bio problem, da je trebalo, ona je uvek tu uskakala kad moji roditelji nisu bili u situaciji. Ti si rodila troje dece, oni su i u svemu tome učestvovali. Jeste i u svemu tome, baš kad sam bila trudna sa trećim detetom, Marija i Katarina su ponovo bile kod nas, Marija mi je spremila torbu za porodilište, pilila stvari za bebu, stvarno ne znam šta bih rekla, u svakom, apsolutno svakom segmentu mog života su bili tu, bili su tu i na mom venčanju, ništa nekako nisu propustili što se tiče mog života, bukvalno kao što bi Marija učinila za Katarinu i bila prisutna naravno u tim najvažnijim trenucima njenog života, tako je bila i za mene uvek prisutna. Sve to sada kada mi pričamo zvuči bajkovito, da, ali život je retko kada bajka. Mene je onako duboko potreslo par tvojih objava na Facebooku, mm-hmm, gde si ti pisala o tome kakav je bio vaš život ovde, yes, u Beogradu, u toj jednoj sobi, u samačkom hotelu, sa kakvim iskušenjima ste se tu susretali, tvoja porodica i ti. To su bile jako teške godine za mene i za moju porodicu i čini mi se su predugo i trajale. Stalno smo se susretali sa nekim teškim izazovima. Mi kada smo došli iz Boljanića, došli smo u jednu trokrevetnu sobu samačkog hotela. Tu se rodio moj drugi brat. U tu hotelsku sobu su dolazili i moje tetke iz Bosne isto, sklanjajući se iz te situacije, i moja polusestra. I to je soba, ja mislim, 4x4. U njoj nije bilo kupatila. Bilo je strašno, otac je bivao na ratištu jako često, nismo znali o njemu ništa, ni da li će se vratiti živ, ni kada, apsolutno ništa. Majka se naravno mnogo mučila, prijavila nas i bila u Crveni krst, to nam je mnogo pomoglo u tim momentima. Iz Crvenog krsta smo se oblačili, jeli. Ja kad sam krenula iz Grčke za Srbiju, Marija me pitala šta da ti sve spakujem, da poneseš. Ja sam mi rekla, ako možeš, spakuj mi neki prašak za veš i omekšivač za veš. Jer smo mi koristili neki prašak iz Crvenog krsta koji je moj majci izijao ruke potpuno, jer naravno prala je na ruke. I tražila su tako neke u ovom momentu banalne stvari, maslinovo ulje koje nismo ovdje nikad ni vidjeli, stvari poput toga, neke najbanalnije stvari. Ona me je, ja sam otišla kod Marije sa jednim koferom, vratila sam se sa dva kofera i 7 kutija. Nema šta mi sve nije spakovalo, sve nam je bilo neophodno u tom momentu. Tako da smo se mnogo namučili. Posle 3 godine života u toj sobi samačkog hotela, moj otac je dobio
stan od vojske i malo se tu kasnije nekako situacija smirila, ali to je opet donalo neke druge izazove. Jako smo teško izlazili iz tih situacija, novac je uvek bio problem. Moj otac je umeđu vremenu operisao 2 puta diskus herniju, otišao u invalidsku penziju i tako nekako se jedna muka slagala na drugu. Ali kao da je sve to tebe ipak ojačalo i oplemenilo. Yes. I da je sve to što si utkala iz tvoje srpske porodice i tvoje grčke porodice tebe učinilo onako kompleksnijom osobom. Jeste sigurno. Ja bih rekla sjajnom, ono nekoliko koliko te poznaje, nekoliko si mi drago. Ja sam naučila da cenim život i da cenim male stvari. Mene vrlo lako raduju sitnice. To je ono što mi se čini da su ljudi danas zaboravili su da se raduju. Prosto kad proživite tako teške momente u životu i u stvari najvažnije je da ne zaboravite nikad ko ste bili. I ja to nikada ne zaboravljam. I to je ono na što sam recimo vrlo ponosna na sebe. Danas imam recimo, ali uvek sam negdje u pripravnosti da može da se dogodi da sutra nemam. I da ne ceniš toliko materijalne stvari. Tačno. Materijalne stvari, shvatam da je sve to prolazno i sve u životu prođe. Prođe dobro, prođe i loše. To je prosto jedan životni ciklus i krug. Svi uživamo kad je dobro i nikad niko nije spreman na loše. Ja se negde u dubini duše uvek osjećam spremnom i na nešto što nije lepo. I kada uživaš područnom. Da, dobro, uživam područnom, ali i radujem se više nego neki prosečni čovjek. Da. Rekla si, nikada ne treba zaboraviti ko si, šta si, odakle si. I upravo o tome želim da u nastavku pričamo, kako si taj krug zaokružila, kako si se vratila u svoj zavičaj? Pa, to je vrlo interesantna jedna priča. Mi kada smo napustili Boljanić, više nikada nismo otišli tamo i ja sam uvek patila za tim, zato što je Boljanić bilo jedino mesto na svijetu gdje sam ja imala taj osjećaj pripadnosti koji je jako važan za svakoga i osjećaj neke slobode. Zapravo moj otac je godinama pokušavao da proda to imanje, mi se nismo sa tim slagali. Boljanić je kod Oboja. Jeste, ispod Ozrena. Međutim, on je ipak uspeo u svojoj nameri da to imanje proda. Međutim, ja nikako nisam mogla da se pomirim sa tim, plakala sam danima, nekako sam se osjećala, bez obzira što toliko dugo nismo bili tamo, osjećala sam se kao da mi je otkinut deo srca. I moj suprug je nije mogao da me gleda u tom stanju i rekao je, to je bio ponedeljak, rekao je u petak kad završim posao, idemo u Boljanić, pronaći ćemo ljude koji su to kupili i ja ću to tebi da kupim, mi ćemo to da vratimo, samo te molim prestani. Jer mi nikad nije video tako slomljenu u životu. I stvarno smo otišli taj petak. Otišli smo kod kumova koji imaju imanje odmah pored našeg. Ja sam, imam divne uspomene odande i majka od našeg kuma, baka Milka, je onako obeležila moje djetinjstvo i uvek sam razmišljala, jao Bože, kad bi je samo još jednom vidjela u životu. To mi je bila velika želja. Svi mi imamo tu neku baku kad smo mali koja nam onako bude u srcu značajna. I mi smo zatekli baka Milku još uvek živu u svojoj skoro 90. godini. I nju je čuvala njena ćerka Anđa, po kojoj sam ja dobila ime. Anđa se potpuno frapirala kad nas je vidjela na njihovim vratima, nije znala šta se sad dešava, otkud mi, jer sam došla i ja i moj suprug i ćerka i moja majka i jedan brat. I tu smo se raspitali, naravno tu su nas ugostili,
šta da vam kažem, neverovatno, sa puno ljubavi. Kod njih smo ispavali 3 dana, bilo je divno. Ispostavilo se da Anđe ima broj telefona tih ljudi koji su kupili to imanje. Mi smo ih pozvali, oni su se, onako, bili su zbunjeni, nisu znali sad ni kako da reaguju, niti su mogli u tom momentu da nam nešto obećaju. Međutim, 3 dana od našeg odlaska tamo smo oni pozvali mog brata i rekli su da će oni nama da vrate imanje, jer ono nama i pripada. I vratili su nam ga po istom... Otkupili ste po istoj ceni. Jeste, i oni nisu želeli na tome da zarade. I to je bilo isto divno sa njihove strane, oni su mogli to da zloupotrebe, mi smo u tom momentu, mislim, bili spremni na sve. Ja sam pitala moju braću da li žele da učestvuju u tome. Jedan brat nije bio u mogućnosti finansijski, drugi jeste, tako da smo moji najmlađi brat i ja 2018. dedino imanje vratili i uz puno ljubavi, truda i rada smo adaptirali kuću. I 2019. smo u julu, 7. jula, proslavili dedinu slavu. Tu sa svim komšijama i prijateljima koji su nam pomagali. To je onako baš jedna predivna ljubavna priča. Jeste. S tim da, ta priča za mene je i danas potpuno neverovatna. Mi idemo jako često. Ja i dalje ne mogu da poverujem da se to dogodilo. Prosto je neverovatno, jer sam se ja negde u dubini duše pomirila sa tim da... Nekako da od toga nema ništa i samo sam zakopala zapravo tu ranu, iako sam godinama sanjala kako stižem u Boljanić sve isto kao onda kada smo mi živeli tamo i obilazim kuću i dedinu i tu ima je nova jedna kuća. Sve bilo potpuno isto. Ja u tom snu toliko plačem od sreće što sam ponovo tu i što sve je isto i netaknuto. Tako da sam ja baš patila, ali sam i zakopala zapravo tu ranu bila. I kad sam shvatila da je on zaista to prodao, onda je valjda izbilo sve iz mene, to što se nakupljalo godinama. I prosto, eto, i dalje ne mogu da poverim da se to meni stvarno dogodilo. Ali je neverovatan tvoj entuzijazam sa kojim prevazilaziš sve životne probleme. Naprimjer, interesantno je, ti si fakultetski obrazovana, završila si vrlo težak fakultet, geodeziju, nema šanse da dobiješ posao u struci, ti se nisi predavala sve ove godine, nisi sedela i pričala u lošem kontekstu o tome, nego si se snalazila. Znači, Anđelka pravi najlepše torte na svetu. Da, to se slučajno dogodilo da ja počela se bavim time. Međutim, kad već pominješ tu temu, ja sam od uvek želela da budem medicinska sestra, ali prosto kad sam upisivala srednju školu, nekako, takav je bio splet okolnosti, nisam na kraju ni pokušala zapravo da upišem medicinsku školu. Prolazile su godine, onda sam ja završila fakultet i rekla sam, pa dobro, sad mi je kasno i glupo, već sam završila fakultet, istrošila sam tu neku energiju na sve to, kao šta će mi sada uopšte ta ideja u glavi. Međutim, ja sam ove godine, zapravo pre mjesec dana, sam ja odlučila da nikad nije kasno i upisala sam srednju medicinsku školu, vanredno, i rekla sam, kad se preračunam, ja ću do 40. otprilike maksimalno da završim školu, imam vremena još 20 godina da se bavim onim što volim i što će da me ispunjava. Tako da sam ja na kraju sa torti, koji jesu lep posao i sve je to u redu, ali to nije nešto što mene usrećuje na taj način koji bi ja želela. Ja sam onda rešila da preuzmem stvar u svoje ruke i da sebi sama napravim sreću. I ne samo to, ti si gradska odbornica. Jeste. To je, imala sam mali izlet u političke vode. Međutim, to nije izgledalo onako kako sam ja naivno i sa puno otvorenog srca ušla. Tako da ne verujem da ću se više time baviti, ali drago mi da sam opet i tako nešto pokušala i u osnovu upoznala sam mnogo divnih ljudi. Bilo je tu i jako ružnih iskustava, opet naravno. Tako to svuda biva. Tako je. Međutim, ja sam izdvojila samo ono dobro i imamo stvarno puno divnih prijatelja iz tog sveta, da. Anđelka, hvala ti što si bila gost Tanjinog koda. Zaista je tvoja priča i prelepa i dirljiva i poučna.
Pa jeste, hvala tebi puno što si me pozvala. Ovo su stvari koje su važne da se kažu. Važno je da se kaže da, na primjer, za humanost nema potrebe da imate puno novca. Vaše malo, pa makar to bila jedna SMS poruka, nekome znači puno. Moja Marija kada je mene uzela, ona nije bila prebogata žena. Ona se mučila, radila je po više poslova, ali ipak učinila jedno tako veliko delo. I danas je i ona na dobitku, ima jedno dete više, ima troje unučića, ima puno ljubavi s naše strane. Tako da neke male stvari možemo svi da učinimo da nekome pomognemo i verujte mi, to će vas uvek usrećiti. Jedno hvala i prosto da vidite nečiji osmeh, to je jako važno, ne smemo da zaboravimo da dajemo i da delimo. Hvala, Anđelka. Hvala tebi. I Anđelka i ja želimo zapravo da pošaljemo poruku da sve teško u životu prođe, kao i lepo u ostalom. To je taj životni krug. Potrebno je jako mnogo ljubavi, vere, davanja, trpljenja, strpljenja i veliko otvoreno srce. Nije uvek lako, ali u životu ništa nije lako. Najvažnije je da naučimo da budemo zahvalni na onome što imamo i da ne zaboravimo da se radujemo. Gledajte Tanjin kod, pišite, sugerišite, komentarišite. Tanjin kod je tu za vas i zbog vas. Lepo večer vam želim.